ću popizditi načisto. I za znak. Di su? Govori di su, govori di su. Nisam majke mi, pa nisam ja majke mi, babe mi moje, možda je bosanac. Bosanac? Dragane, izlaz napolje. Nisam ja, ja, pa što bi ja, pa djeca i moje unuke i moje nove, jok mi je, jok, nema veze. Ogam krsta, što bi ja? Dragane, ako ih nađem na smiljki, razbit ću te. A ti šta je? Baba te nagovara, priznaj da te baba nagovara, priznaj! Kunam se, evo kunam se sinom mom, sinom mojim, mojim, iz pečuja kojeg možda imam, a možda on ima svog sina, pa sam deda. Nisam, stvarno, nisam, smirite se. Drugarice, jagoda, šta vam je? Kako da se smirim, Đoko, kako da se smirim? Odvalila si mi zuluf. Jel ovo vama normalno? Jel ovo vama normalno? A meni je normalno, čak šta više poželjno u ovo doba kad sve sarage samišete i u pista. Normalno, normalno, nema tu šta se, mislim, ja tu ništa ne bi dirao. Mislim, nema ime pogrešno, to je odlično ženska, noga ženskog tipa, prsi, to je sve kako treba. Mislim, jako je normalno, vrlo više nego normalno. Ma nismo mi, čovjek, pa znamo se 30 godina, znači, smilje se. 30 godina sarađujemo zajedno, šta ja imam vama da uzima. Šta? Brosane. Pa zato što svako je sumljiv. Svako je sumljiv. Svako je sumljiv, Đoko. A kad ga nađem, a naći ću ga. Najebolje. Pa našta ovo liči? Pa našta ovo liči? Pa vidi ga! Paš! Pusi, žene. Aj, ljudi moji, šta se dešava? Pa šta se dešava? Aj, jo. Ha? Šta je, ljudi, ovo? Ukrali joj Borosane, pa je popizdila šta je. A, bog te. I to baš danas kad je Borelli proglasio bankrot načito. A, druže moj, nije sve jedno. Nije sve jedno, ali nije ni slučajno. Toliko ljudi izvozili i sad odjednom bankrot. Ma, nema šanse da je slučajno. Pa prvo što smo radili na odbrani, prvi je čas kad su mi došli civilno lice iz vojske došlo da nam predaje. Kaže, svaka utrošno početnična veza ima svoju, kako bi rekao, ogledalo u stvarnosti. I ona utrošno početnična veza... Ma ne, nenormalno je u celoj situaciji nenormalno da neko te socijalne cipele krade spremačici. Mislim, to je ne, pa znam da mi živimo. A što? A šta fali Borosanama? Evo, raskrvarila mi. Pa mogu joj pričati sat vremena, šta fali Borosanama, nije bitno. Ma ne, možda sad, ne možeš im pera odbiti, ne možeš. Ma šta ti znaš šta, najbolja HTZ obuća, ikada s ovih prostora za ženskog, mnogo ženskog tipa što je napravljena, ikada. Šta ti smeta kod Borosane, majke ti, bogatašu? Možda mu smeta anatomska oblikovanost gazišta. Možda mu smeta vrhunska provetrenost koju vuče cug od pete do vrha prstiju i noga se uopšte ne znoju njima, zato što je porozivno. A da ne govorimo o umjetničkom doju koju ostavlja, evo pita zeta mog Zvonimira, on je skoro kust u Zagrebu, čovjek radi tolke godine umjetnosti. Da, da, kako ona prilježe. I tačno dovoljno pokazuje ženske noge, da ti se, kažem, da ti je prije, pogotovo ako je betije čarapa boje kože, naprijed i iza, razumiješ? Vrhunski je, erotski naboj, zabeležen u svakom santimetru Borosane. Znam ja to još kad sam gledao kontesine opsesne igre u Jadran ujutru u pola deset. Halo, da? Glavni arhivator Čvarkov Đorđe, šta je baba? Nema! Nema, jel ti govorim da nema? Rekao sam ti juče već. Nema. Šta si prodavala? Šta si prodavala, po koliko sam ti donao? Pa pun si imala špajz, jesi ti normalna? Vukovar je za nas radio mjesec dana, nema više, ni jedne jedine. Ne mogu da pričam, imam sastanak, držim kolegijum, 28 ljudi sedi ispred mene. Kako te nije sramota? Sad te pusti na speakerfon si! Ludila. Ma nešto mi ne govori. Smilje moja, evo, odros mi skače na glavi. Evo, to je ona 100%. Halo, halo! Jebem ti. A moram i ja? Ne moraš ti, šta se ti petljaš? Halo! A sad me prepoznaješ, jel? Ma rekao sam ti, ženska glavu nema. Pa nema, provjeri. Ma jagodi odnijelo, čovječe. Jagodi, da. Nema, Borosane, nemoj me zvati na posao, više radi. Čiju, čemu sad tolika pomama za tim cipelama, mislim? Dobro, ukusi su različiti, ali mislim... Ba, ukusi kojeg ti nemaš. Kao ni tvoja debilna generacija. Ja, Djoko, Zuluf mi je odvalila. Izvini, u ovom slučaju govori u prvom licu jednine. Jer moj Milan, koji je mlađi, ali naprednije je mnogo od njega, on nosi. On nose, na primjer, startas patkicu. Zašto? I kaže, tot, njegov bubnjar, kaže, crne svarbe, najbolje prilježe, najbolje se bubnja u njima jer se osjeti pedala. A što pojmo, moja Milica nosi, šta? Šta za fizičko? Šta fizičko? Ma i sam imam startasice. Jedan par, drugi sam bacio. Bili na svadbi, u Ratkovu Živan mi povratio po patikama, one bele, ne možda se opere. Skorilo se. I sad su mi ostale ove jedne. Nosim ih baš kad izlazim u grad, kad hoću da budem fraća. Kad ostajem kasno, posle slagalice i to. Jer su tiho tapke. Šta su?
Šunjalice, brate, mile, šta mora da se prevodi svaka riječ? Šunjalice, zato što ti u njima čovjeku priđe za 20 cm, te ne osjeti ako ne dičeš. Bliže. Ako je vjetar u drugom pravcu, mu nema šanse. Ja prođem pored njena 10 cm. Pa to je vojska razvijela. I kad zaspe, ja otvorim obodin, izvadim sutlijaš i zatvorim obodim, legnem, pokrijem se dunjom, ono leži. Ja sve to u startasicama, znači ja preskočim, odbijem se od prozora, vratim se dole, pokrijem se dunjom do ovde, i žderem iznad nje, njoj u inat, njen sutlijaš. Sutra ona vidi da sam ja zajebavo, znaš, jer misli da je sneg dok spava kad pada sutlijaš po njoj, ali sutra vidi da je riža kad izvadi iz brade, ima jaču bradu. Ona izvadi, kaže, kaže sutlijaš, gdje moj sutlijaš, nem pojma, šta mene pitaš? Šta mene pitaš kako ja zamislim, čula? Nije me ništa čula. Ali ona onda obuče borosane i sakrije se iza frižidera. A šta i borosane su tiho tapšu u knjelice, šta ne čuju? Ne, imaju debođe, on pa bole kad udari. Ja kad otvorim frižider, da uzmem ujutru pre posla, pojedem čen luka i dve čaše mleka, zbog holesterola, raspizdim u cevanicu, idem koranjen pas do posla. Što mi pričamo, Đoko? Pa ajmo mi do fabrike direktno, možda još nešto ostalo. A? Uzmemo startašice borosane. Šta ja nemam? Treba zvati Jagodu, ne znam, za putovnicu. Trebalo bi zvati Jagodu, jebi ga. Halo. Ćao, Vuko. Ja se, šta radiš? Ne čujem te, dobro, samo ako možeš. E, sad te razumem. Reci mi, jel stoji dogovor za večeras, a? Imam iznenađenje za tebe. Aha. Koji broj nosiš? Šta? Koji? O Bože. Aj nešto, vidimo se kod mene, da. Dragane, čekajte, mi idem ja!